Dobro večer, večera sam rešio da vam napravim jedan tutorial kako da napišete status za Facebook preko Digitrona. Video sam na jednom sajtu neku sliku i napisan neki status i kao dole piše da je napisano preko Digitrona. Mislim, naravno to je nemoguće i to je čista laž. Napišite status preko Sudopere, Ali ima jedna fora kako to oni radi. Idite na Google Chrome ili Mozilla ili koje već sranje imate, da vas ne smaram sada, i idite na link funnyfacebook.org. ostavit ću vam link dole. Imate ovdje jedno polje za pretraži i tu ukucajte recimo kalkulator i pretraži. Imat ćete tu neke ponuđene opcije, mada vam sve vam dođe isto, ali ajde recimo idite pod 7 i idite ovo update via kalkulator. Sada ovdje napišete kako će da glasi vaš status, idete podeli i na vašem Facebooku će izbaciti kao da je poslato preko kalkulatora i bit će ova slika tu. Ja sam to već uradio, tako da oni koji su mi prijatelji to će da vide. Pozdravljam sve moje ortake i ortakinje. I to je to. Možete šaljati preko televizije, kao televizije. Ugutate samo to i izbacite vam ovdje neke opcije. Zatim imate i recimo preko Xboxa. Sad ne mogu da se sjetim preko čega se ima, preko nekih miliona sranja. I tu isto idete, imate preko iPhone-a, a morate platiti 500 evra, šalim se. I sad pa vi tražite preko čega još ima, možda ima preko Česme ili preko nekih ostalih gluposti, šalim se. Pa to je to, ujebote koliko snimam. Hvala vam što ste gledali moj klip, ako ste ga još i gledali. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i to je to. Hvala vam opet i vidimo se sutra uveče.